Dobrodošli nazad i za kraj jutarnjeg programa donosimo vam jednu zanimljivu priču o uspešnim mladim ljudima. Naime, sa nama su ekipni kadetski prvaci Centralne Srbije, Dečiji šahovski klub Osnovac. Dobro jutro, dobrodošli. Evo da vas predstavim, Igor Lukić, predsednik kluba, je li tako? Tako je. I tu su sa nama Ilija Vidojković, Andrija Pavlović i Nemanja Petrović. Dobro jutro, dobrodošli. E, ovo je nedavno održano tako prošlog vikenda u Kragujevcu. Kako je bilo? Takmičanje je održano prošlog vikenda u Kragujevcu, hotelu Šumarice. Bilo je interesantno, ako ništa drugo. Od prvog do poslednje kola bilo lepo i družiti se sa, kako sa našim klijencima, tako i sa ovim ostalim iz ostalih klubova. Bilo je malo uspona padova, ali na kraju smo bili prvi i pobediše sve protivnike. Dobro, ja vidim ovde zlatne momke. Svi sa zlatom oko vrata. Ajmo da čujemo kako je bilo vama, kakva je bila konkurencija. Ilija? Bilo je baš lepo ovako kao iskustvo i smešta i sve i putovanje. Sve je bilo baš lepo, a i što se tiče konkretno takmičenja, baš je bilo lepo. Svi smo se družili. Nismo bili kao protivnici međusobno, nego smo baš kao drugari. Družili smo se međusobno i sa drugim ekipama i sve. Baš je lepo bilo. Dobro. Andrija, kako je bilo takmičenje? Koliko kategorija? Ko je sve bio? Koji uzrasti? Pa, bilo je 7 ekipa, svi su bili dosta jaki, čak možda i jači od nas, ali imali smo sreće sa... Pa nije samo sreće, tu je sigurno i znanje, jel tako, i iskustvo. I na kraju bili smo prvi, pobedili smo sve ekipe. Je li ovo najveći uspjeh kluba do sada? Pa da. I vaš lični, jel tako? Jeste. Nemanja, zlato, je li ovo prvo zlato ili je bilo i ranije medalja? Pa, nikad nismo igrali ovu kadetsku ligu, to je već druga kadetska liga, ali mi prvo nismo igrali tako da smo otišli na drugu. I eto, očekivali smo da ćemo da budemo među prva tri mesta, ali ispostavilo se da smo prvi. Dobro, jeste se spremali ranije dobro, znali ste gde idete, šta je ulog? Da. Spremali smo se skoro svakog dana i vežbali po 2-3 sata možda. Je li to dovoljno? Ako imate talenta i to? Ili je potrebno i više? Dovoljno po 2 sata? Dobro, odakle vama ljubav prema šaku? Ko vam je to preneo? Da li u kući? Pa meni, bake, deke, tate, mama? Meni od roditelja prvo sam vidio oca kako je počeo da igra šak, pa sam i ja poželao. I eto, otišao sam da treniram i eto, sad sam... Jel pobeđuješ danas, tatu? Jel da? Ili te pušta malo? Ne, pobeđujem. Ne pušta, to je to. Dobro, Andrija, ti? Takođe, vidio sam... Sa kim igraš, odnosno protiv koga igraš? Pa, vidio sam od roditelja. Sada igram sa tatom i sestrom. Počeo sam da treniram i... Ispostavljala se da sam dobro ušla. Dobro, Ilija? Ja sam od deke vidio da igra šah i tamo po selu, pa malo da naučim i onda me on malo trenira, posle malo i na treninge i zavoleo sam baš u tom periodu dok sam trenirao i sad se time bavimo. Dobro, šta je najteže u šahu? Pa najteže je dok se počne, iskreno. Jer ima, kad se ode na prvi turnir, to je ubedljivo najteže, jer tamo su svi ono već dobro uigrani, a mi ulazimo kao skroz novi igrači i onda nam bude posle malo i glupo kad izgubimo, tek posle shvatimo da su ti poraz stvari mnogo vredni, jer onda tek tada neće nekoga bolje. Dobro, ima li treme pred takmičenja? Pa ima svaki put. Svaki put, s tim što je sad manja nego na početku, ali uvek ima treme, one pozitivne. Dobro. Vi idete u osnovne škole različite, malo ste odmarali sada za praznike, jeste iskoristili ove dane da igrate šah? Jeste, ste pobeđivali? Da. Jeste, nego šta ste. Dobro. Igore, kada vidite ovako mlade i njihovu ljubav prema šahu, da li ste ponosni negde? Ono kad kažete šah, uglavnom se misli, a to je za starije, onako prve asocijacije su negde baki i deke koje igraju. Međutim, ovako mladi, da i dalje vole šah, da hoće da ga uče, da ga vežbaju. Pa znate kako, evo kad vidite i njihovo i ne možete da ne budete ponosni u svakom slučaju, a s obzirom na to da smo jedini dečiji šahovski klub, što ja kažem, na prostoru Južnog Beograda i da u našem klubu imamo negde preko 40-ak mališana već u 4 godine, do 14 isključivo smo krenuti na rad sa decom, tako da ima mnogo klinaca koji će krenuti njihovim stopama, nadam se, a sad su na neki 4-4,5 godina, tako da malte ne sve se svodi samo na zadovoljstvo s obzirom
i na teško sastavljanje oko financijskih pitanja, problema. Do zadnjeg trenutka nismo ni znali da li ćemo otići u Kragujevac ili nećemo. Da, treba pokriti troškove, otići uopšte. Sve to nije jednostavno, tu smo gde smo, ali trudimo se makar iz ljubavi, entuzijazma, čisto zbog njih najviše. Da. Kažem, rado je to što su deca pre svega zainteresovana da uče šah. Kažu i psiholozi da je šah jako dobar i za druge stvari, za učenje u školi pre svega, da razvija i neko zaključivanje i sam način učenja i prosto povezivanja stvari. Naravno, šah je i naučno dokazano, rađeno su veliki broj studija i naučno dokazano kako utiče na decu, da su deca koja treniraju šah uspešnije u školi, u matematici, pa kasnije čak i studenti, ne samo u tom nekom predškolskom i školskom uzrastu. Jednostavan primjer, kada završe svaku šahovsku partiju, oni naređuju figuru u početni položaj, što ih recimo uči kući, ne znam, kada dođu u škole, da svaka stvar ide na svoje mesto, gde treba da se odlože, kako treba, šta, u principu, mnogo što, šta. Jedino, eto, ta ljubav prema šahu, imao ih od malena po svim školama, malte ne u osnovnim, imamo te neke šahovske sekcije. Jel hoće škole da se rađaju? Da li i one uviđaju da šah može da doprinese boljem učenju? U principu da. Od 2012. šah je ušao u škole kao izborni predmet, međutim, za sad to još uvek ne funkcioniše na način na koji treba, zato što jednostavno ljudi koji rade u prosveti, mali broj njih zna da igra šah, uopšte ima mogućnosti da drži časove šaha, potrebni su neki drugi uslovi, a opet s druge strane da se neko novi, da kažem šahista neki zaposli u prosveti, trenutno je teška situacija oko svega. Dobro, i dalje u domenu ko hoće, o tako, upiše školu i to je to, ili može ono kod kuće da igra. Ma naravno, evo sada nas trećeg vikenda u maju očekuje republičko prvenstvo osnovnih škola ovde u Nišu, mi smo domaćini, očekuje se negde preko 600 deteta, nekih 20 škola iz cele Srbije, tako da imaće priliku da... A imate koga da stavite, imate vijadute svoje. Dobro, momci, šta su vam negde želje u šahu, ili imate onako potajno neki najviši cilj? Ko će, ajde Ilija, kaži. Pa, imam normalno želju da postanem velemajstor, da se još usavršavam. Jer iskreno bitnije mi je da se ja mnogo usavršim, da postanem mnogo bolji nego titulu koju imam. Meni je bitno da budem mnogo dobar, pa sad ne moram da budem najbolji. Bitno da se trudim i da uživam u tome. To je meni najbitnije. Jasno, i sigurno da uživaš i sada i tek ćeš uživati. Andrija, s kim bi voleo da odigraš partiju šaha? S nekim poznatim možda ili s nekim velemajstorom? Pa, voleo bi da odigram sa velemajstorom. Neko konkretan ili? Pa, meni je sve jedno, svi su jako dobri i svi. Sam, u meni, kako sad da kažem, dobro, imao bi puno da naučiš od njih, sigurno. Pa, mnogo ću, više ću da naučim nego i ako izgubim, nego ako igram sa nekim detetom koje je slabije, a pobedim, više ću da uživam. Ako izgubim od velemajstora, ću više da naučim više. Da, nekad je poraz najbolja lekcija u stvari. Nemanja, šta bi ti rekao, da li ćeš i šta želiš da ostvariš u šahu? Pa, kao pre svega želim da povećam svoj rejting i titul, želim bih da budem velemajstor. I najviše bih volio da odigram sa jakim protivnicima, s ovim velemajstorima, najpoznatijim šahistima, da steknem neko iskustvo od njega. Bravo. Hvala vam puno što ste bili naši gosti, srećno na republičkom takmičenju i još medalja da pristiže u vašim karijerama. Igore, hvala i vama još jednom. Dakle, bili su sa nama predstavnici Dečijeg šahovskog kluba Osnovac u Nišu. Za kraj gledamo i preporučujemo Staru Vodenicu, možda malo da odmorite, pa onda ponovno jedan dobar ručak.